Zdravo, ja sam Jelena i sad ću da vam pričam o stvarima koje niko ne sme da pita. Žao mi je što držim u ruci svoju kameru, to je telefon, i žao mi je što je ovakva pozadina i sve, ali ovo je bio jedini način da snimim, zato što sam kolebovala sa više youtubera, sa YouTubers Nighta, tako da nadam se da će vam se svidjeti. I svi linkovi su u deskripciji, tako da posjetite njihove kanale obavezno. Prvo, jesi trudna? Ni pod kojim slučajem to ne govori devojci, ni pod kojim. Da njenu sliku. Nisam. Da. Alo, vidi ovo, brate. Oš malo. Brate, ne, ovo mi je do... A daj mali. Aj, ne. Toliko šapije dok je trudna. Jesi ti trudna? Pa da, mislim, stvarno ne bi trebalo da piješ ako si trudna. I tad je shvatio da se žestoko zajebao. Ti to hoćeš da kažeš da sam ja debela? Jelena nije debela, gledaj ovo. To je zgodnost! To je, znaš ti kako... To je teretana! Ja nisam Barbie lutka! Rezultat teretane! Ne mogu da imam ovoliki struk! Ja sam normalna žena! Tako je! Puši ga! Je li ovo mesto slobodno? Ako ste kao ja i verovatno mi je neprijatno da uopšte komunicirate sa ljudima, kamoli da zatražite slobodno mesto, razumećete me. Izvinite, je li ovo mesto slobodno? Nisam ovo naručila. Znate ono kad vam donese konobar pogrešnu poručbinu i znate da niste to poručili, znate da je on pogrešno razume, ali opet nećete da pravite scenu zato što nije njemu lako i kao ono, neću da mu zagorčavam život. Vaša poručbina. Pa, jer ja za kada bi trebao od 6 ujutru da dolazim da bi vam ovo... Pa šta da radim, to je nešto sam ja poručila. Mogu da vam potpišem da jeste. Hoćeš pojesti to. Ako tvoj prijatelj nešto jede tipa ono i ostane mu još hrane, tebi je vjerojatno neprijatno da pitaš da pojedeš šta je sad ta hrane, zato što ono, nećeš ispadneš klošar, a opet nećeš da se hrana baci, tako da. Hoćeš ti pojesti to? Ne možeš kemerima prepustiti neki sketch, nema šanse. Tako je bilo i meni kad sam snimao sa cvom. Vaša poručbina. Izvinite, ja nisam naručila. Ne živa. Nemoj se smeni, smeta mi to. Brate, ćeš pojesti to? Alo, je li dalje ona istorija? Ojde, brate! Nije treba da... Šapije dok je trudna. Ej, Jelena, što piješ kad si trudna? Ej, Đenča, ne mogu to tako... Aj sad, To je tako cone. To tako cone, jes. Ej, Dobro. ej, jesi ti trudna? Ah, ne mogu. Ne, fuck, Aj malo da... ovo je tako je dobro, evo. Svala. Mam! Još ima. Može. Ajde. Hoću da kažeš! Možeš mi se bolje pamet, ako ti usreš i ono kaže, hoćeš da kažeš da sam ja debela. Aj, skisa! Čuti bok te. Zato što... Ne mi se smijemo. Dobro, neću. Nice. To još je preskočila to, bre! Čekaj. Izvinite, je li ovo mesto slobodno? Ali, aj, molite ponovo iziše se. Je li ovo mesto slobodno? Nije, moj torbi nije baš bilo dobro, pa ću nju dostavim onako da bude kao odvojen od mene, pošto nije baš dobro kad smo zajedno, ali opet tu je, izvini, ima tamo, sigurno. To kaća! Ja se nadam da sam vam svidao ovaj klip, ne zaboravite da postite o youtubere i mislim u sljedećem klipu. Jelena je najsmešnija youtuberka na Balkanu. Jelena je najsmešnija youtuberka na Balkanu. I dosta. 24 sata. 26 sata? A. Kako to? Nemam pojma. Mind blow. Nemam posto. Jelena je najbolja youtuberka na Balkanu. Volim jako. Ja.